Šoroviću! Ti si stvarno bio idiot, be! Šta ću ti sad napraviti od kola? Lik iz GSP-a mi je napisao slobota u pucanju Siba. Ne, ti to Makedonac napisao. Benton Jenos. Jeba ću gusu, sad ću Makedoncu bacim rapto do vodu, sad će plaća 30.000 popravku, ustrebe. Alo, ubi me neko! Alo, trojicu nas je poslago, alo! WTF, Ma daj, ovo su čiteri te, bro, daj, bre, ne zajebaj. Evo ga Šorović, mater ti jebem, sad ću da ga psujem. Pokupili sve, a? Nema višnje. Gonzalo kamerman. Snimam turbo folka, hoću milione, sve ispod toga je loma, samo što skinula se, a mala gola je